Brașov? Da. Ovo vie chiar vevcanska, što će piši to unde ana, ka boci vi vesovi. Ovo vie sve doba, crveno vino ovo, a ovde ka ovo vie šo pijete rakičet. Oni kantulina na vie, od karavan go dos gore se sirenci, no sirenci što ima. I ovde crveno vince, ovde vi tušijete i ovde. Kaži nebesna u babi izom, kako da